Ćao društvo, ja sam Sanja i dobrodošli nazad na moj kanal. Ovo je moj drugi mjesec na terapiji roakutanom. Konkretno, prvi mjesec sam završila, ušli smo u drugi mjesec i ovo je deveti dan u drugom mjesecu. Dakle, pijem ove tablete mjesec i 9 dana. Danas je datum 21. avgust, tako da ja sam vadila krv posle treće nedelje ovih tableta, dakle ne radim ih na mjesec dana, nego na 3 nedelje. Dakle, u prvom mjesecu sam radila posle 3 nedelje, tako da ću otprilike na svake 3 nedelje raditi analizu krvi. Dakle, prošle su 3 nedelje u prvom mjesecu, od te 3 nedelje je prošlo ponovo 3 nedelje, koje će biti vjerojatno sutra preko sutra, tako da ću ja sutra preko sutra otići da ponovo uradim analize krvi, tako da to sada znate, jer ću vam se javiti vjerojatno za 7 dana da vam kažem da li sam podigla dozu i kakvi su bili rezultati krvi, ali hajde, danas da pričamo o današnjem stanju kože. Meni ovdje kada tek sedem da snimam, ova svjetla su mi prejaka za oči, tako da ja jedva šta vidim tamo, tako da ogledalce je tu. Mislim, kao da ne znam, ali šta imam na licu, ali dobro. Pa ne znam šta bih vam rekla. Neke znatne promjene se ne vide posebno. Iskočile su mi neke stvarčice, tipa ovo ovdje iznad i ispod usne, ovo ovdje je bilo crveno, ovo ovdje nije bilo. Tako da to je tu. Sa druge strane nije ništa, jedino ovo ovdje što je jako brzo prošlo, iako je bilo onako upaljeno i kao pod kožom, vrlo brzo je prošlo. Što se tiče brade, nemam ništa, čelo ništa, imam ovdje na obrvi. Ali, otprilike, to je to što se tiče stanja lica, nemam pojma. Nije se nešto previše pogoršalo. Sljedeće, usne mi se neprestano suše, sve više i više. Znači, kao da ja koliko god mazala, one se toliko više suše, dakle, to je strašno. Malo pre sam oljuštila bukvalno ovu levu stranu usne. Bukvalno mi je tu bilo ono kao peruta se koža i ja ovako i povučem. Bukvalno odavde do ovde, ne znam, ovde se malo i vidi na rubu usne crveno. Ne znam koliko to kamera hvata, ali bukvalno pola usne sam oljuštila. Ne boli me, ali jako smetam. U noć se budim da namažem labelo zato što prosto upije, nestane, ko znam šta uradim, obrišemo jastuk, znači stvarno ne znam. Tako da to imajte na umu. Ostatak lica mi se periodično ljušti. Tipa danas se ljušti, sutra se ne ljušti, obično se brada ljušti. Ali eto, nikakvih problema što se tiče toga nisam imala. Dakle, koža mi se ne masti. Ono što sam u prvom mjesecu imala, odnosno u zadnje, na kraju prvog mjeseca, jeste da su mi se ruke ovdje ljuštile, pa sam ih ja onako baš mazala, tako da je to manje više prošlo. Ožiljak će da ostane. Mučnine su prestale, nije mi više bilo muka, nije me bolala glava. Tako da je to stvarno dobro jer sam ja ona 2 dana mogla da umrem koliko mi je bilo muka, stvarno ono je bilo strašno. Ne znam što još mogu da vam kažem. Kosa mi se više ne peruta, snimila sam svoju negu kose dok pijem ove tablete, tako da ću, ukoliko je taj video već izašao, ostaviti ga ovdje ili ovdje. Uvek zaboravim, ubit će se tu negde, ostavit ću da pogledate ukoliko vas se zanima. Još jedna stvar, nozdrve toliko mi se suše da je to toliko neprijatno, peče, znači ja ne znam čime bi uporedila taj osjećaj u nozdrvama, znači užasno, užasno, stvarno užasno. I čitala sam već o tome da može doći do krvarenja nozdrva zato što se i one suše, tako da ne znam, ukoliko do toga dođe, bit ćete obavešteni, nadam se da neće, ali eto, suše se, baš se suše, to mi mnogo smeta. Odavde snimim nešto,
A sada ću da vam se približim, prosto da malo vidite izgled za moju kožu. I još nešto sam htjela da vas pitam, a to je, ne znam da li su vam dosadni ovi videi, što snimam ono kao kroz 7 dana, ali prosto nemam šta više da vam kažem, sem ono, stanja kakvo je, nekad imam više da pričam, nekad nemam ništa da pričam, tako da nadam se da vam to ne smeta, ne znam, pišite mi dole u komentare. Da li bi možda trebalo neku temu da započnem dok vam ja pokazujem svoje lice ili o nečemu da pričamo. Ali prosto ne znam, možda su ovi videi sami po sebi dugački, ne znam, stvarno ne znam, znači 1000 misli mi kroz glavu prolazi. Da li da pričam s vama o nečemu ili čisto da vam pokažem lice. Sad samo se razbunjujem. Što god vam pada na pamet, pišite mi dole u komentare. Sada ću vam se približim pa da vidite vi to kako to izgleda. A mi se vidimo za narednih 7 dana kada ja odradim analizu krvi i nadam se budem na malo većoj dozi od ove. Društvo, ja se vama javljam istog dana samo uveče i malo u drugačijem prostoru i u drugačijem svetlu, izvinjavam se što je ovako loše, prosto me mrzalo da silazim dole, mrzalo me da palim svetla i to, samo sam žela nešto na brzinu. Prestani da me volicaš, prestani. Ne obraćam pažnju na nju, pa se malo uvredila. Ovaj video ne ide po planu, golicaš me. Prestani, golicaš me! Tvoje mesto je ovdje na peškiru i budi tu. Ništa ne sluša, znači ništa ne sluša. Evo opet. Ovo ne može ovako. Ja ne mogu tebe da snimam! Lezi tu! Lezi tu! Tu je tvoje mesto. Ljudi! Kako se dresira pašče? Ovo neće ništa da sluša. Prestani! Prestani! Ne. Ne može. Ne može. Moram da te uvijem ovako. I tako, igraj se sa tim. Htjela sam da pričam s vama o tome koliko je meni lakše dok pijem ove tablete. Mnogo mi je lakše da pijem ove tablete u smislu da ne razmišljam više o tom problemu zato što znam da sam preduzela nešto u vezi tog problema i da će se to sve srediti. Jesi okej? Tako da sve pre što sam koristila također bih isto kad koristim nešto, izvinjam se, i pre sve što sam koristila, isto dok koristim to, prestajem da mislim na taj problem, jer sam ja inače osoba koja generalno misli pozitivno, ali skroz realno, tako da ja kada vidim da nešto ide ka bolje, onda mogu još više pozitivno da razmišljam. Mislim, ovo će baš glupo zvučati, ali kako sam se zavadila ovdje, ne znam, mislim li previše žuta, izvinjavam se, a možda je bolje ovako da vidite neke scene. Pašiš s kreveta, ludačo. U principu, dobijam mnogo lepih komentara od vas, ali kad pogledam moj video Život sa aknama kao tabu tema, gde, ne znam, ne sjećam se da li sam tad počela da pijem tablete, verovatno sam ono kao tek krenula. Tad sam bila u očajnom stanju, baš zbog toga što nisam radila ništa povodom svoje kože, jer prosto nisam znala više šta da koristim. Jer, kako da vam objasnim to, ali
Prosto više ne znate šta smete da stavljate na svoju kožu, a šta ne smete, šta će da izazove još veću iritaciju, a šta će da vam smiri kožu. Prosto se plašite da se umijete sa nekim gelom za umivanje, jer ne znate kakvi ćete sutra da se probudite, jer prosto koža mi je osjetljiva i imala sam alergija na pojedine gelove za umivanje. Tako da, htjela sam da kažem, ovo kuće se ujeda, znači, strašno. Strašno. Mnogo se ujedaš. Na peškir. Htjela sam da vam kažem da... Koja je poenta sada ovog klipa koji ubacujem u ovaj video? Poenta jeste da pokušate da smirite sebe u glavi, da se baš fokusirate na... No, kako me ujela. Skloni se tamo, prebit ću te, skloni se tamo. Da se baš fokusirate na nešto drugo. Ovo nije moguće. Želela sam da vam kažem da sebe smirite što je više moguće, da što manje razmišljate o tom... Da što manje... Znači, ovaj video ne može da ide. Nigde. Upropastila si mi video. Razumeš li? Skloni se. Skloni se. Da, što manje razmišljate o tom problemu, jer ćete onda tako smanjiti stres oko samog tog problema i verujte mi, bit će lakše vašem licu ukoliko ne razmišljate toliko o tome. Ja sada dok sam na ovim tabletama, očekujem da će biti gore, očekujem da će biti bolje. Prestani da se ujedaš, šta ti je? Završam ovaj video ovdje, odnosno ovaj klip. Pričat ćemo u narednim klipovima malo više o ovoj temi, ali eto, samo sam žela da vam kažem da kada preuzmete neku meru bilo kakvu, da će vam možda biti malo lakše u glavi, da ćete biti smireniji prosto zato što ćete nekako se nadati najboljem i prosto nećete više razmišljati o tome. Toliko. Eto. Dođe da te vide. Evo. Vidi ovo. Vidi ovdje. Vidi ovdje. Pa... Ovo ne može. Ovo ne može. Ovo je jedan živac, mali. Ej! Ej, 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 ej! Smiri! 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 Što si ti tako besna? Šta ti je? Toliko video o smirenju. Jesi ljuta? Jesi ljuta? Ćao, vidimo se. Gde si? Ej, što si ljuta na mene? Reci mi što si ljuta. Halo? Halo? Što si ljuta? Što si ljuta na mene? Što si ljuta na mene? Ne češi se, gledaju te ljudi. Što si ljuta? Što si ljuta? Gde si? Gledaj. Buvaro mala. Jesi li? Dosadna sam je vidjeti. I evo me 4. septembra. Ja sam se vama javila, nisam sigurna kada, stvarno se ne sjećam, ali mislim da je bio 21. august. Ja sam 22. ili 23. otišla da vadim krv i oko 27. odnosno 28. ja mislim da je bio utorak, jeste, sam otišla na kontrolu kod dermatologa. Sa krvnom slikom je bilo sve u redu, hvala Bogu. I kontrola kod dermatologa je prošla u najboljem redu. Ono što smo se mi dogovorili, evo ovdje mi se sluša usne. Jao, užas. Ono što smo se mi dogovorili jeste da ja nastavim još do 12. septembra
da budem na ovoj dozi, a već od 12. septembra da povećamo dozu, a 12. septembra je 3 mjeseca od kada sam počela ovu terapiju. Sada ću vam reći, dakle, danas je 4. septembar i reći ću vam neke stvari koje su se menjale od zadnjeg puta kada sam vam se javila. Ono što mogu da vam kažem jeste da mi se lice dosta smirilo u odnosu na prošli put. To je vjerojatno zato što su tada bili oni dani u mjesecu, tako da vjerojatno zbog toga. Meni je mnogo vruće ovdje, znači stvarno mi je vruće. Umreću. Ono bitno što imam da vam kažem jeste da sam počela budem nenormalno crvena. Dakle, sad je moje lice i ok, nije toliko crveno, ali na primjer kada izađem na vrućinu, nebitno da li sam u hladu, da li je u kući vruće, u kolima vruće, ja sam toliko crvena. Znači, crvena sam kao ovo. Ja ne mogu da vam opišem koliko sam crvena. Znači, taj nivo crvenila sigurno niste vidjeli. Tako da je to ono što se promijenilo. Druga stvar što se promijenila jeste da su mi alergije postale baš intenzivne. Da ne mogu da vam opišem. Ja nisam alergična, nisam osoba koja je alergična na prašinu, na grinje, na tako neke stvari. Nekad kada ima previše prašine u nekoj prostoriji, mene zasvrbi nos malo, ali ništa strašno. Bila sam u stanu u koji niko nije ulazio više od mjesec dana. Provela sam u njemu čitavih 15 minuta i morala sam da izađem, jer toliko su me pekle oči, toliko me svrbio nos, toliko sam kijala, toliko sam plakala. Ne mogu da vam opišem kako su mi oči bile. Crvene, crvene, crvene. Dakle, pripazite na to, a sve je to zbog sluzokože koja se suši u nosu i prosto ne može da napravi taj odbrambeni sistem koji inače radi, jel te? Tako da je zbog toga alergija malo povećana. Popila sam tada onu tabletu za alergiju i sve je bilo malo bolje, nisam toliko plakala, ni kijala, ali mi je bio zapušen nos, ali bolje i to nego ono što me snašlo. Znači, ne biste vjerovali kako sam izgledala. Stvarno nikad nisam imala toliko alergiju. Tako da, eto, to je bitno da znate. Što se tiče mog lica sada, danas, skroz je okej. Okay. Osim toga što nekad pocrvenim, tipa spustim se da zavežem pertlu, ustanem crvena, crvena, znači užasno crvena i od toga. Što se tiče toga, odnosno pored toga, sve je ostalo okej. Okay. Ništa mi novo nije skakalo na licu, sem ovog ovdje i malo me boli, ali ne vidi se toliko. Nos je još uvek suv i baš je neprijatno. Ali što se tiče lica, stvarno je sve se onako smirilo. Ja sam se namazala, naravno, mažem se. Prešla sam na Pantenol krem gel. Možda mi malo više odgovara jer je nekako kremasta tekstura, a ne masti toliko. Masti, ali ne toliko, ali opet više mi možda odgovara. Eto, što se tiče toga, to je to. Jedna devojka me pitala da li mi kosa opada. U toku ove terapije ne mogu baš tačno da ti odgovorim jer meni u letnjem periodu generalno kosa više opada nego inače, tako da ću sačekati mjesec, dva, tri da vidim kako će se ponašati u tim mjesecima da bih mogla zasigurno da vam kažem da li mi je kosa opadala od tableta ili prosto zato što mi generalno opada leti kosa onako baš dosta, dok je zimi to onako minimalno, ali leti baš onako dosta. Kosa naravno ne prestaje, odnosno kosa se i dalje ne masti kao kad sam je oprala, znači stvarno to mi je super, ali eto, neka to može biti problem ako imate plavu blajhanu kosu, jer se baš dosta suši, morate baš dosta da je negujete, duplo više nego što ste je generalno negovali. Tako da, eto, ja ću sada da se odjavim, odnosno od danas ću da se odjavim, a vi ćete me vidjeti 12. septembra.
Odjavit ću se i čućemo se 12. septembra, čisto da vam pokažem kako tada izgleda moja koža. Onda ćemo od 12. septembra, pa za 7 dana, da pravimo novi video i tada ću vam već pričati o tome kako sam započela taj treći mjesec, na kojoj sam sada dozi, odnosno na kojoj ću tada biti dozi i kako je moje lice reagovalo nakon 7 dana uzimanja te veće doze. Tako da eto, sada ću da vam se približim, da vam pokažem svoju kožu izgleda i mi se vidimo za sekund, za mojih narednih 7 dana, odnosno nije 7 dana, nego 12. septembra. I dobrodošli u posljednji dan ovog drugog mjeseca na terapiji Roakutanom. Iskreno, hajde odmah da počnemo da vidimo šta se to promijenilo na mojoj koži. Danas je 11. septembar, dakle sutra će biti zvanično gotov drugi mjesec i početak trećeg mjeseca, dakle ulazak u taj treći mjesec i od tada podižemo dozu. To ćete već vidjeti za mjesec dana, a sada ću da vam pričam o tome šta se sve promijenilo u ovih 7 dana. Nije se ništa mnogo promijenilo, ali, na primjer, imam neke nove upalne procese, odnosno bili su upalni procesi ovdje na vratu, što nikada u životu nisam imala, ali je sve brzo prošlo. Ostalo je samo eto tu tako malo, ali bukvalno se pojavilo pre 4 dana možda, tako da je to odlično. Dobijala sam poruke od devojaka da, koje su na istoj terapiji, da je njima koža, odnosno kada im iskoči bubuljica, mnogo teško zrastala. U mom slučaju to nije slučaj zato što ja svoje lice uopšte ne pipam. Znači, kad iskoči nešto, trudim se da žmurim i da ne gledam, znači samo da se sklonim od toga, da ne pipam. Tada sve prođe ovako, tako da eto, da i vi znate, ukoliko ste na ovoj terapiji, ne pipajte svoje lice, bit će vam mnogo, mnogo lakše. Sljedeće što vam kažem jeste da, evo, meni se sad crvenilo smirilo. Nekada u toku dana se toliko jako zacrvenim, da je to baš onako jako, jako crvenilo, bukvalno ovuda oko podočnjaka mi bude belo, a ova cijela koža dole sve to crveno. Ne znam da li sam to pričala pre 7 dana, ali opet ću pomenuti jer je to stvarno postalo onako intenzivno, intenzivno crveno. Ja ću svakako pričati o tome sa mojim dermatologom, mada je on meni već rekao da je moguće da će biti povećana prosto cirkulacija kože, da će nevjerovatno biti povećana temperatura samog lica, jer ja tada kada se zacrvenim, ja sam toliko vrela, odnosno lice mi je toliko vruće, ne bi vjerovali. Stvarno izgledam kao da sam izgorela, kao da sam sedela 10 sati na suncu bez pomjeranja, stvarno, stvarno, stvarno strašno izgleda. Što se tiče usana, gdje mi je ogledalce, usne se jako, jako suše, znači još uvijek i malo su mi na ovoj desnoj strani pukle, ali mislim da zarastaju jer sam pokušala da ne pravim onako nagle pokrete sa usnama posljednjih 7 dana. Tako da se to smanjilo. Iskreno da vam kažem, ja sam potrošila nekih 10 ovih Maybellinovih baby lipsa i konkretno ovaj sa mentolom kao Dr. Rescue. Bukvalno sam potrošila 10-ak. I kao, hajde da probam nešto drugo, možda će mi više odgovarati, iako mi ovo stvarno savršeno odgovara, ali ja ovo mnogo brzo trošim jer non stop mažem. I isprobavala sam i Labello i onaj Lilijev, neko mi je preporučio onaj Lilijev novi brand. Njihovo Labello, ja ono jedva mažem na usne, bukvalno ne mogu da namažem usne. Kada pijete ovu terapiju, usne su vam jako, jako tanke i bilo šta što je tako nekako puno voska, baš je onako gusto i teško. Kada ga mažete po usnama, sve vam povlači usne i zateže i to jako boli. Mučenje se više nisu pojavljivale, glavobolje se više nisu pojavljivale. Svi pričaju o nekoj poremećaju ravnoteži hormona u smislu da
nisu istog raspoloženja sada, za 5 minuta, za 20 minuta. To kod mene nije bio slučaj, zato što sam se trudila da se isključim iz terapije što je više moguće, u smislu. Pratim korake, pratim svoju kožu da bih vama ovdje iznala činjenice, odnosno šta mi se dešavalo juče, šta mi se dešavalo danas sa kožom. Pratim, ali nekako pratim kao da gledam tuđu kožu. Dakle, u smislu da hoću potpuno da se ogradim, da nemam nikakvih emocija što se tiče toga. Tako da ja nisam imala tih naglih promjena raspoloženja. Još uvek nadam se da neću imati. Ima dana normalno kada mi se ne radi ništa, kada sam smorena, ali to mi se i predešavalo i svi imamo takve dane kada nam nije ni do čega, a sutra smo onako puni energije i sve nam je ok i sve nam je onako super. Tako da mislim da je to malo, možda malo i preuveličavanje, ali opet nisam sigurna zato što prosto svi smo mi različiti, svi to različito podnosimo, samo što je meni čudno kod sebe jer sam jako emotivna i očekivala sam baš da me ta promjena raspoloženja udari jako dobro, ali nije uopšte, da čuknemo drvo što bi baba rekla, stvarno nije uopšte, ja se nadam da neće i za to imam da vam kažem samo savjet da pokušate vi da se isključite. Ok, preduzimate mere, istrpet ćete celu terapiju do kraja, ali se isključite što je više moguće. Što je više moguće, ne gledajte se toliko u ogledalo, znači baš se onako isključite psihički što se tiče toga. Nemojte sve shvatati onako ekstremno, ne znam ni kako da se izrazim. Ja znam kako sam se i ja osjećala pre nego što sam počela terapiju, ali meni ovako nekako u svakoj terapiji bilo. Kako počnem terapiju, ja se odmah smirujem, ja sam odmah samo s tom raščistila u glavi, ok, nešto sam preduzela, bit će bolje. Ukoliko neće biti bolje sutra, preko sutra bit će za mjesec dana bolje, ako ne i tad bit će za 2 mjeseca bolje, ali mi je bitno samo da sam nešto uradila povodom tog problema. Tako da, nije bitno ni da li su to ove tablete, da li je to neka krema, da li je to neki gel za umivanje, bilo šta. Pokušajte da se isključite u glavi što se tiče ovog problema. Iako mi je čudno što vam ovo ja pričam, jer sam ja osoba koja nije mogla nikako da se isključi iz ovog problema, ali baš zbog toga što sam onako često gledala u taj problem i često sebe onako baš onako mučila u mozak, bukvalno, što se tiče toga, tako da je to moj jedan topli savjet da pokušate da se isključite, iako ovo izgleda čudno kao isključi se što se tiče svog lica i to, ali isključite se jer ćete tako u glavi postići neki mir što povlači i ravnotežu hormona što se tiče emocija, jer znate da sve to utiče na kožu. Ok, završam ovim videom, ja se nadam da ste vi uživali, koliko toliko ste mogli da uživate u ovakvom videu, ali nadam se da sam vam donekle pomogla. Mi se vidimo sljedećeg mjeseca sa istim ovakvim videom i uskoro ću vam snimati i negu kože što se tiče terapije roakutanom i snimat ću i šta se treba da znate pre nego što počnete da pijete ovaj lek. Samo želim da prođe još više vremena da se ja što više upoznam sa njim, da bih mogla sve da vam iznesem crno na belo i da vam dam sve moguće savete. Pošto ja nisam mogla da ih nađem, želim svima da pružim koji imaju isti problem. Tako da obavezno lajkujte ovaj video ukoliko vam se dopao. Ukoliko imate nekog druga, drugaricu koji ima isti problem, šerujte ovaj video sa njima, verujem da ćemo nekom pomoći i mi se vidimo u narednom videu, a ja ću sada da vam se približim da vi vidite kako koža izgleda izbliza.